doba i koje su odlično opisali i Zamjatin i odnosno da i Zinovjev kasnije i Solženjicin i pre toga Pasternak i svi ti ljudi koji su govorili na kraju krajeva velika ruska kinematografija je opisala to i imate u svim tim filmovima i Doktor Živago i Sibirski berberin i kod film, u filmovima Tarkovskog, to je velika umetnost koja je opisivala tu patnju naroda jadnog, a mi smo veoma slični tome i to sada, nažalost, kao da prepoznajem u Srbiji. Pa ste, mi smo u 21. veku, 2024. počinju neke staljinističke metode, teranja ljudi da se posipaju pepelom, da govore sami protiv sebe, da se revidiraju, da se okreću za 180 stepeni, su najgore metode psihološkog mučenja ljudi i nažalost ja to sad vidim da to u Srbiji počinje. Eto, to sam htjela da kažem kao jedna novina kod nas, jer do sad je bilo ono dosta primitivno, jel, guranje, ko je protiv vlasti, ko nije, ali sad kreće to tako ispiranje mozgova ljudi na taj specifično naš način, kad kažem naš, mislim na slovenske narode i te komunističke zemlje, jer mi smo to imali, na zapadu to drugčije rade, na drugčije maltretiraju ljude tamo, ali ovde je to specifično, kažem, eto, kogod zna šta je bio Goli otok, to je ono, drugovi, kriv sam, ubite me, žao mi je, nije sve što sam govorio je laž, ja sam nitko, ja sam niko i ništa, evo, ja sve revidiram i tako dalje, i onda ubiju čovjek, to je ubijanje ličnosti. Evo sad ova vlast to počinje da radi sa nama. Odnosno, neće moći sa nama koji smo jaki, koji to znamo, ali počinje to da radi sa ljudima. To sam primetila da je krenulo to hvalisanje velikog vođe. Od onih koji su ga do juče napadali. A to su njegovi stranački drugovi ili neki partijski radnici, nisu to umna bića, nisu to profesori, akademici, stvaraoci, ne. To su neki partijski ljudi ili neki bivši poslanici koji su u parlamentu govorili protiv njega. Evo su sad svi klekli. Ti si najveći, ti si najbolji. To je to. To je jedna staljinistička grozna metoda, zapravo crne psihijatrije, da čovjek sam sebe poništa i ubija. To sad je jedna novina u Srbiji, tako da vi ste me pitali, počeli smo sa vranskim seljacima, ali i sa pobunom, ali ja uvek dođem do nas, jer ovo je mnogo, mnogo opasnije što se kod nas dešava, kao da se sprema neko grebanje da naprave građanski rat. Pa da, ja se apsolutno slažem sa vama i mislim da nemam nedoumica da seljak, poljoprivrednik u Francuskoj ili gde god, običan čovek, nije on instruisan od duboke države, naravno. Samo mi je to malo, pošto ti ljudi imaju moć da svaki problem reše istog trenutka, da možda im daju neke beneficije ili im dopuste da na određeni način proizvode ta dobra, ali to namerno ne žele da rade jer hoće da trenutno postoji nemir. E to mi je samo, pa tu pokušavam to da dokučim, Oni a mogu da budu zloupotrebljeni, znate, oni mogu biti, svaki protest može da bude zloupotrebljen. 68. revolucija u svim zemljama sveta je bila potpuno zloupotrebljena. Svaki protest može, znate, postoji jedan francuski autor koji se zvao Guy Debord, kasnije, nažalost, izvršio samoubistvo, koji je napisao onu čuvenu knjigu Društvo spektakla. To mi živimo danas, ja, to društvo spektakla. Ili kako kažu ovi preko bare, the show must go on, znači što god radiš samo dalje, zabava, zabava, zabava. A Guy Debord je tad rekao, u zabavi, u tim protestima će se ugušiti pravi onaj protest za pravdu. I neke će, što vi kažete, neke će dubinske strukture to iskoristiti za svoje potrebe. To je uvek moguće da se desi, ali ja mislim da čak i ako postoji neko ko želi te seljake da iskoristi, da oni odrade njihov projekat, da će to sada biti, svako tu vuče na svoju stranu, ali bit će teško, jer zapravo će taj bunt seljaka da se pretvori u jedan veliki građanski rat u celoj Evropi. Zato što nisu u pitanju samo agrar, nije u pitanju samo agrar, u pitanju su banke koje propadaju, u pitanju su opljačkane banke u celoj Evropi, u pitanju su
mobilizacije, oni su, kao što znate, ukinuli vojske, napravili feminizam i tako da, mislim, u vojsci, i neku vrstu sprdnje prema celoj vojsci, kao ne treba nam, nećemo nikad više ratovati i tako dalje. Sve je to lepo, sve je to happy, ali sad traže ponovo da se uvede i da ih mobilišu ili da ih takve nespremne šalju na front u Ukrajinu. A neće to ljudi. Znači, to neće biti samo bunt seljaka, to će biti bunt i opljačkanih ljudi od banaka i na silu onih koje teraju da tamo sada ratuju za američke interese. I one koji su govorili istinu o Balkanu, svi mogući obračuni se sad, jer to je tako, kad jedan krene, onda krene cela sinergija i svi nezadovoljni se tu ubacuju. Sada, da neka dubinska država ili neko hoće da iskoristi, to je sasvim moguće da će vući na svoju stranu. Ali poznajući kulturu francuskog bunta, sad govorimo o njihovoj kritičnosti, jer to je narod raznih pobuna, revolucija, frondi i tako dalje, ja smatram da neće moći da iskoriste seljake, da će se seljaci na vreme ili će se pridružiti u okviru žutih prsluka, da će to krenuti neka ponovo, kako da kažem, pobuna svih njih zajedno pred izbore. Jer i tamo slede izbori. Evo sad idu u junu evropski izbor. Znate, sad imate grupacije koje su jako, jako kritikuju celu geopolitiku Evrope. Sve što Evropa radi. I to su jake, nisu to beznačajne snage u Evropskom parlamentu. Ja sam na jednoj listi. Ja ne verujem da ću proći zato što moja malenkost, da ću ja biti na mestu izbirljivosti. Ali sam u toj grupi, tako da mogu da delujem na njih i da od njih dobijam informacije. Vi imate bunt ne samo zbog ugroženih seljaka, imate bunt zbog ljudi na kojima su vršili eksperimente i testove biomedicinske, koji masovno umiru ili traže odštete. Imate 500 procesa samo u jednoj zemlji Evrope, a da ne pišemo onim drugima. Imate, znači, bunt opljačkanih od banaka, imate ove koji neće da ih neko na silu mobiliše. Sve se to sad sklapa u sinergiju. I to je jako važno reći našim ljudima da ne bi mrzeli Evropljane, jer ima mnogo zla u Evropi, ali ima i ljudi koji se zaista krvavo bore. I to su naši prijatelji. Ima koji se krvavo bore i koji su u savezu duša s nama. Znači, nemojte nasjedati ljudi na vlast, na ovaj, kako kaže, politiku vlasti u Srbiji koja želi da vas podeli na one koji mrze Rusiju i na one koji mrze ili na one koji mrze Evropu.